Pozdrav svima iz Niša, evo snimit ćemo jedan klip. Evo, šta sam te da kažem, imao sam neke zdravstvene probleme, mnogo me boleo stomak i noga nešto, imao sam neke probleme i zato nisam mogao da snimam klipove. Dobro, idem u školu, ali na primjer ne mogu fizičko da radim i to. Sad, u ovom klipu bih pozdravio Željka Kocića, odnosno kanal Zeki SD. I pozdravio bih naravno celu ekipu tog kanala. Dobro, ja sam sastavni deo te ekipe, snimam i tako. Snimamo neke smešne situacije, dobro. Biće jedan klip, odnosno sljedeći klip, ne znam da li će biti sljedeći ili neki tamo, da ću ja da pokažem moj najveći blam. Znači, iako ja ne radim ništa loše, ali svako ima po neki blam. Cile, odnosno dečko koji je sa srpskih tutoriala snimio je klip gde pokazuje njegov najveći blam. Pogledajte klip. I to, i rekao je da trebamo, ako hoćemo, mislim, da snimamo i mi neki klip o tome. I tako. Evo, reklamiramo mleko i mlek. Znači, velika reklama. Reklamirat ćemo i keks. Znači, mleko 2,8 mlečne masti, a ovo zlatni pek postni mleveni keks. Tako. Ako neko priprema slavu ili to tako i treba da pravi bejadelu, neka uzme ovaj keks. Sad, ovi sponzori će mi dati sigurno neku paru. Dobro, malo se šalim. Imam jednu reklamu. Znači, pričat ćemo o reciklaži. U hodniku osnovne škole Bubanjski heroji, znači ja idem u osnovnu školu Bubanjski heroji i 8. sam razred, precizno odeljenje 8.2, nije bitno. U hodniku škole je postavljena kutija za elektronski otpad i nadam se da su svi upućeni, svi učenici, da su podeljeni ovi rasporede časova i pozadi piše sve o elektronskoj reciklaži. Da bi se čuvali našu okolinu, potrebno je da poštujemo norme za reciklažu. Norme reciklaže. Znači, pravila da poštujemo. Kad bi svi reciklirali marljivo i sve to tako radili, bilo bi mnogo bolje i ljudi bi mnogo lepše živali. Sad neko će da kaže, što ja ne uzmem da recikliram plastiku i sve to tako, plastiku, papir, da zaradim pare. Pa čekajte, ako toliko neko voli da reciklira, što su nam pune ulice plastike? Što bar ne ubacu tu plavu kantu plastiku, a ne da strve po ulicama i ništa ne zarade i sve, znači, i prljaju okolinu i ne ispoštuju nešto. Znači, niti ubacuju plavu kantu, a sami su preuzeli odgovornost i ništa, pravi se haos. Nema ništa, znači, nisu glupi ni Šveđani, ni Norvežani, ni svi oni, nisu oni glupi što sprovede reciklažu. Sad će neko da kaže imaju pare, pa dobro, mora da se zna za neki red, ne možeš sve na crno da radiš. U redu je, nekad bore se ljudi, ja znam, nemaju za hleba, ali šta da radiš? Mora nekad i da se prekrši zakon, ali neću ovo to da ulazim. Ajmo, poslušajte me ako želite, reciklirajmo zajedno. Pozdrav ljudi, adio.